Naša praksa je da sa vama razgovaramo na terenu. Međutim, s obzirom na brojne obaveze koje imate, a s obzirom i na to da smo mi ovih dana obilazili kukuruz, videli šta se radi, evo prilike da ovako malo detaljnije o svemu tome porazgovaramo. Ali u uvodu ovog razgovora ću vas najprije pitati da zaokružimo pšenicu. Generalno, su proizvođači zadovoljni, kako sve to završeno? Ovo je jedna od ređih godina kada beležimo i sasvim dobre prinose pšenice u žetvi, a i povoljne vremenske uslove i pravilan raspored padavina za kukuruz, pa imamo oba ratarska glavna useva da imaju visoke prinose, ne samo u Pirotskom okrugu, već i uopšte u celoj Srbiji sa Vojvodinom. Tako da možemo biti, kažem, zadovoljni što se tiče toga i evo sada je optimalno vreme setve pšenice. Jeste oktobar na izmaku, ali obzirom da je za sada i još vladaju povoljne vremenske prilike, preporuka je naravno da se što pre uradi jesenja setva i predsetvena priprema je kvalitetno i jesenja setva, jer ipak kod to vremenske prilike trenutno dozvoljavaju, prvenstveno mislim na optimalnu vlažnost zemljišta. Trenutno ipak sada je palo poslednjih 2-3 dana oko 20 litara po metru kvadratnog padavina, to je jako značajna padavina, ali ovo sunce i malo blagi vetrovi polako presušuju ovaj površinski deo gde se polaže seme, tako da bi trebalo poljoprivrednici što pre da urade predsetvenu pripremu i setvu. E sad to hoću. Vi ja smo bili kada je pšenica bila, krenula je bila žetva. Da. I vi ste onda pogledali malo nazad, ja sam vas pitao od čega zavisi sve to da pšenica bude dobra. Sad ću vas pitati, evo krenula je setva, šta je ono osnovno što savjetujete poljoprivrednim proizvođačima s obzirom da upravo seju? Šta je tu važno prilikom setve, a i dalje, recimo, do kraja godine? Pa vidite, puno toga zavisi i od nas samih, od samih poljoprivrednika, i dosta zavisi i od vremenskih prilika na neki način. Jer poslednje dve godine, ako se dobro sećamo, nisu bile povoljne za predsetvenu pripremu i setvu, jer su vladali jako sušni uslovi i poljoprivrednici su bili sprečeni da urade setvu na vreme, pa se evo i u oktobru, novembru, decembru. Ali ova godina to omogućava. Znači, ova godina je idealna, a inače imamo faktore, o tome može mnogo da se kaže, puno toga, jer imamo faktore koje možemo nadoknaditi kasnije kroz agrotehniku, ali imamo i faktore koje ne možemo nadoknaditi. Samo ovo da vas prekinem, izvinite. Što se vremena tiče, tu ne možemo da utičemo. Počeli ste ovo što se faktora tiče. Ima ih dosta, rekli ste, tu ima dosta detalja. Ali ajmo ono karakteristično, da se posle ljudi neka, jeste, ovo sam propustio, ovo nisam uradio. Jeste. Razumete, da im blagovremeno kažemo. Nekoliko glavnih faktora koje se ne mogu nadoknaditi kasnije, a to je setva, znači lošeg semena pre svega, nedeklarisanog, znači i zambara, gde nemamo zdravstveno stanje. To ne šta može znači da loše seme? Poljoprivredni proizvođači znaju ili im treba reći uzmite to i to? Puno njih i ove godine kao i prethodnih se odluče pa uzmu znači merkantilnu pšenicu. Ne možemo da kažemo za to da je seme, jer to nije seme, to je znači i zambara, merkantilna pšenica i za seju. Što nije dobro? Pa nije dobro, odmah imamo znači na neki način pad prinosa, naročito ako se to prethodno ne pripremi, ne zapraši, ne, ali ipak nemamo zdravstveno, uvid u zdravstveno stanje. Zatim, nekvalitetna, plitka ili preduboka setva, omašna setva, setva, znači setva u zakastelim rokovima, loša priprema i loš unos đubriva, eto recimo 4-5 faktora, dovoljno da, što često greše, nedovoljno unos MPK đubriva. E kako treba da unesu đubrivo? Znači, đubrivo moraju sada u predsetvenoj pripremi ili pre oranja, ako rade osnovnu obranu, ne rade redukovanu pripremu, pre oranja da unesu NPK đubrivo ili fosforna đubriva, MAP, DAP i tako dalje, u zavisnosti od analiza zemljišta koje smo im dali preporuku,
ili, što pa kaže dobra poljoprivredna praksa, moraju da budu uneta u dublji svoje zemljišta, odnosno u ranični taj površinski do 0 do 30 cm. A da li to naši rade ili... Poštuju, naročito ovi mlađi, poštuju, dok sve im je to nekako čudno, da plaši se da ne dođe do gubljenja đubriva i do hranjive materije, da ne siđu u dublji svoj zemljišta, to će se neće desiti, jer su naročito fosfor i kalijum, koji su sada bitni fosfor, naročito za ukorenjavanje tokom zimske ishrane, uz azot, znači za mlade biljke i u toku zimskog perioda, značajno da bude u zoni korenovog sistema. Ovim, o tome kako gledaju naši poljoprivredni proizvođači na posao, ja smo razgovarali i ono što ste vi akcentirali jako bitno, to je da ovi mlađi više slušaju nauku, ozbiljniji su, žele da ulože. Ove faktore koje ste pomenuli, da li ih poštuju, u kojoj meri ih poštuju? U svakom slučaju oni se trude da poštuju, sada je takvo vreme da se svi bore da ostvare što veći prenos po jedinici površine. Veći prenos znači konkurentni ste na tržištu, imate... Znači, dobijem proizvod po nižoj ceni, nekoj proizvodnoj ceni, i možete na taj način ostvarujete veći prihod. Jer u poljoprivredi ne određuje cenu pšenice ili kukuruza, onaj najsitniji proizvođač koga košta, recimo, mali prinos, košta ga pšenica 25-30 dinara, već onaj koji je dobio najnižu cenu. Znači, kod njega će da se proizvodnu cenu, kod njega će da se prelije. Znači, on će imati i jedini dohodak i opstati na u ovom vremenima. Vi ja smo razgovarali i o tome da je zemljište jako bitno. Vi proveravate kvalitet zemljišta. Da li naši proizvođači gledaju to? Pretpostavljam da praksa postoji. Šta im savjetujete kada je u pitanju priprema zemljišta i sam kvalitet? Gde sejati, gde ne sejati? Zemljište u Pirotskom podnoručju je jako velika, znači, tema. Imamo 9 tipova zemljišta, 3 osnovna, još da. Nekoliko 6 izvedena tipa zemljišta. Tako da bi za to nekad drugom prilikom da. Posebna tema. Ali šta je bitno? Da. Šta je znači, bitno je zemljište se popravlja kvalitet. Možemo mi od nekog 5-6 klasu da pravilnom obradom, đubrivom i tako dalje, da utičemo da se klasa za 1-2 klase popravi. Znači, da, pravilno, to što ste rekli da đubrivo bace na vreme. Jako mehanizacijom, pravilnom obradom, pravilnim đubrenjem, pravilnim nošenjem žetvenih ostataka, jer tako i sve ostale mere, tako da tip i kvalitet zemljišta može da se popravi. Na neki način imamo i teške tipove zemljišta, gde zahvata jedan deo barija čifujka prema kostoru, recimo kostor je radi na najtežem tipu zemljišta, to je tipična smonica i tako dalje, ali... Upravo što, o zemljištu ćemo nekada, da. Vidim da je pšenica počela klija, šta sad dalje? Pšenica je u nekom procentu, 15-20% je već su poljoprivrednici zasejali. Da. I ovo je sam, ova poslednja kiša za vikend od 20 litra, to je super za koje jedinice je semena. Sigurno imamo neke male površine pod ječmovima gde se već je došlo do nicanja, zelene se i tako dalje. To je super jer će te biljke ući potpuno spremne u zimu, verovatno. Da. Proći kroz sve ove procese organogeneze i pripreme kaljenja i ući spremne u zimu. To je znaju oni šta treba dalje, ali vaša poruka šta do kraja, prvi savjet do kraja godine, recimo, šta da urade? U svakom slučaju, kraj godine je blizu što se tiče, znači, sezone setve, jer tu je oktobar taj optimalni rok. Treba što pre, ukoliko nisu skinuli kukuruz, da skinu kukuruz i da izvrše da li redukovanu, da li u zavisnosti toga ko kakvom mehanizacijom raspolaže, predsetvenu pripremu, kvalitetnu i kvalitetnu setvu. A to kako će biti ubrzo posle 20 dana pokaže samo klijenje i nicanje pšenice. Ne treba po svaku cenu uraditi valjanje ako je zemljište prevažno. Vidjet ćemo kakve će prilike vremenske. U kojoj fazi je setva? Koliko je završeno? Pa do 20% na upiratskom oku. Od 10.000 tek do 20%. Se kasni, ne kasni, blagovremeno? U svakom slučaju kasni se.
tradicija ovog područja da se... Još samo ovo, kakva je povratna informacija, na kom prostoru, hoće li se na istom prostoru sejati i kakva je praksa u Pirotskom polju? Pa na istom prostoru poslednjih godina 10.000 hektara, to su te površine pšenice manje više, jer se seje i zbog plodoreda, kod nas je dvopolje u pitanju i za kukuruza, i za pšenica, i za pšenice kukuruza, nešto krmno bilje i tako dalje. To je znači uglavnom taj plodored koji se primenjuje, što je na neki način zadovoljavajuće obzirom na pojavu novih bolesti štetočina, da makar jedne godine iza kokopavine ide strno žito. Strna žita su jako značajna, sad manje više koliko je u pitanju sada, ne zovem u finansijski deo, kao jako su zahvalna u suzbijanju korova i znači suzbijanju štetočine i tako dalje. Imaju ono potpuno svoju ulogu, znači u planu setve i nekad je pšenica bila naš strateški proizvod, sada se vremena menjaju da nije više, ali u svakom slučaju nemamo štetu ni od pšenice ukoliko imamo velike površine i ukoliko imamo mehanizovan proces proizvodnje.